završu reč daje Luna. Priznajem da sam pogrešila, moram se složim sa Borinom, ko sam, s njegovom, sve što je on rekao. I samo, izviniš što te prekijem, samo još jednu stvar. Ako hoćeš stvarno da uspete, pusti me neka vodi glavnu reč. Meni slobe, pa za ovi 6 mjeseci ovde u reality, on i takako vodi glavnu reč u našoj vezi. Čak sam sinoć i razmišljala da ponesem ružu iz emisije, da ne budem... Da ne pojede. Da ne pojede, i meni i ružu. Tako da, što se meni tiče, stvarno, ja ne palem s tim, ne znam, vidjet ćemo napolju, ali Sloba je i tekako ima glavnu reč u našoj vezi i sve što on kaže, to je onako Božija volja. Volja, da. Da, zapovest. Prekine mi, uvotiš mi, nesvesno kažem ono što on kaže. Ali dobro neke... Ali slavio sam se Bora da muškarac treba da bude... Tišina!